Pozdrav svima ljudi, ja sam Game Srbi i danas igram Global Offensive. Inače, ja sam prvi put snimam na YouTube i igrat ću Global Offensive. Nisam neki stručnjak, ali ovakve skinove ovo imam zato što sam, kad sam skinuo igricu, to dobio. I eto, znači nisam neki bog zna kakav profesionalac. Ali, dobro se mi dođe nešto odsrednje. Idemo na jednu italijansku mapu. Mi vodimo Pita 2. Ja sam samo htio da vam prikažem kako ću snimati Global Offensive. Ću čuvati bombu. Ali kako sam ga skidao i to sad ništa ne znači svojemu krvovoljenja. I skidao sam ga komačnom škatlu. O dobro. Nisam ga koristio. I smo na stvarno komačnom škatlu. Opa, što se kako mu za sebe. Dobar sam. Ja sam imala ovdje naređio. Tako je. Ja sam odmah najbolji rezultat. 6-3 igramo do 8. Znači, nama fali još 2 pobjede. A sad ću da vidim nešto u shopu, da kupim neki šlem. Samo to je. Krećemo dobrim tempom do pobjede. Mi smo malo nešto igrao. Nisam htio sve da snimam, ali sviđa mi se igrica, snimit ću je. Imam uslov za nju, imam Windows 10, imam sve da snimim ovako dobar gamerska igra. I vaša podrška bi mi puno značila da nastavimo ovo snimanje i na da nastavimo. Kako mi sad ljudi vidite, a inače igram na hard, da vam kažem, dokazat ću vam na kraju klipa, kad završi ovo, nama fali jedna pobjeda i to je to. Ja ću sad nešto da vidim, kandost, ubacimo u uče, sad, bum.
frame drop se dešava zbog ovih bombi. Znači, prošle runde sam bio legend. Ovaj doboj ne bude, ne sam u 2 runde bio drastično dobar, najbolji igrač. Tako da, ako, znači, igram posebno, ako vam se sviđa ovaj gameplay, vi mi kažete, znači da nastavim da snimam. Ako ne, ću izbaciti pa ću vidjeti kanal. Bude napredovao. Onda ću vidjeti. Koliko sam ih još ostavila? Što je sigurno jedno? Još 2. Sam da gledam malo prema gdje vam bilo. Ali neću. Ja neću. Rešimo ovu rundu šahmatom. Neću da ti skidam lično. No, bivac! Kako su? Šta sam uradio sad? Zaletao sam se, ja nope. Kako fail. Čao! Čao sam. Čao. Uj. Da su oni pobjece? Da jesu, znači ulazimo još jednu rundu, tu jest u 7-4, ali bez ikakve šale, hoću da ih pokujem. Što sam se naletio, a ja kad se naletim, žalim se. I sad krećemo da ih pokidamo i to dobro. Reći ću vam jednog dana imam bonus, to ću smanjiti igrače. Vidimo što se ovaj Štefan mi se vrati za auto. Nešto postoje. Tražim. Pobjeda! Ljudi! Ovo sve prepisalo. I drugi sam igrač. 3 zvezdice sam dobila. Mi smo dobili, to jest, I hvala što ste gledali klip. Ako mi se sviđa, dajte jedan like. Ako ne, dislike. I sljedećeg klipa mi se vidimo. Ali od tada, velikih doviđenja.